Marko, mogu da razumijem tvoje raspoloženje u ovom trenutku. Na 1-0 igrali smo bolje, umjesto da okrenemo rezultat, umjesto da Radnički Pirot danas pobedi, na kraju ko nije bio na utakmici ne može da veruje da je 3-0. E da, taj fudbal, ovdje se neke stvari ponavljaju. Dobar je ulazak u utakmicu sam i jedna šansa na 0-0, ova izgleda od malog Radivojevića glavom, onda goli čisto iz individualne kvalitete od Stevana Kovačevića i mislim da smo imali dosta dobru kontrolu utakmice, da smo imali i posjed, da smo imali neke situacije koje smo mogli i morali da pretvorimo i da vratimo, da uđemo bar u egal. Dosta smo se istrošili, dosta smo stvari pokušali da uradimo, ali očigledno je da nam fali malo kvaliteta, malo rutine u samoj toj završnici. Tu nismo nalazili neke dobre rješenja, imali smo Pobodićevu sjajnu šansu i posle toga kontra napad 2-0, 3-0, pobedljiv poraz na kraju, više nego ubedljiv u odnosu na ono što se dešavalo na terenu. Tako je to u fudbalu, suština da je poraz, da li 1 ili 3-0, zvuči mnogo gore. Ova druga varijanta je ova koja je realna, ali mi da bi danas i da smo trebali da damo gol, to je bilo ključno da bi nešto osvojili. Malo pre sam razgovarao sa predsjednikom, ako je to neka uteha, rekao je da je nezasluženo Radnički poražen najpre, a da je još 3-0 previsok rezultat. Kragujevčani to procenjuju i ja bih rekao veoma korektno su ocenili utakmicu, da je Pirotski Radnički danas prijatno iznenadio i odigrao veoma dobro. Ima tu nekih detalja. Da, ima ovih detalja, ali nama se neke slične stvari ponavljaju. Mi smo i u praktično iz jedine šanse tamo gore u Vranju izgubili tu generalnu probu. Isto 1-0, ovdje smo izgubili ubedljivo, ne znam, zbog možda dve šanse koje je napravio Radnički Kragujevac. Ali tako je to u ovom momentu. Moramo da radimo, moramo da budemo strpljivi, nadamo se nekim novim rješenjima. Jako bitan detalj je izlazak Spasića. To sam teo. Ja mislim da je to odlučilo utakmicu. Koja je mogla da prevagne u našu korist, možda nekom drugom odlukom, a u stvari se ispostavilo da od toga ništa nismo dobili, u stvari dobili smo veliki minus da on izađe. Znamo da je to jedini igrač koji može dobro napadne dobinu, napravi višak, tako da... On je baš tad kad je krenuo napad. Tako da eto i to je jedan detalj koji je jako bitan bio. Mi smo i bez njega dosta stvari radili, ali jednostavno u samoj završnici smo bili nedovoljno skoncentrisani, kvalitetni i nismo imali dobra rješenja. Vratit ću se ovo nedelju, moramo dalje.